Očajna je. Sanja Stanković i Dragana Mitrović satima su tešile uplakanu Maju Marinković sinoć u Zadruzi posle svađe sa Markom Janjuševićem Janjušem. Kako Marinkovićeva više nije birala reči, pozvala Ivanu Šopić da se pojavi u Zadruzi 4 kako bi otkrila sve u Janjušu. Volela bih da uđe Šopićka da se suoči i da vidimo ko je u pravu. Devojka je na mestu, poslala mi je poruke. Ispala je veća drugarica od mnogih. Uvedite Šopićku, poručivala je Maja. Ma ona je meni car, rekla je Sanja.